Mi u narednom kolu dočekujemo ekipu Lavova iz Brčkog, jednu mladu i perspektivnu ekipu kao što je i naša. Mi smo ovaj prethodni period iskoristili da radimo na poboljšanju pojedinih segmenata naše igre. Više sam nego zadovoljna onim što je moja ekipa napravila na treninzima u prethodnom periodu. Očekujemo od njih da daju svoj maksimum na utakmici, da igraju ono što treniraju, da imaju brutalnu atmosferu, da pokažu svoj napredak, da igraju kvalitetnu košarku i jednostavno da budu ono koji jesu na tom meču, jer ja sam jako zadovoljna onim što vidim u ovom trenutku kad je u pitanju moj tim.